Jedan zakon ujedinio je nepomirljivo. Poslanici, novinari i zaposleni u službama i obezbeđenju, svi pušači poštuju zakon, ali traže, kako kažu, svoja prava. Mnogi kažu da u Srbiji ostalo još samo pušenje, znači sve drugo nam je ukinuto i počet ću ozbiljno da se pitam gde su ljudska prava pušača. A kako vi sada, kako su nastavite rada? Za sada sam se junački držala tako što nisam pušila, ali mislim da ću uskoro da posetim ili prednji ili ovaj sporedni ulaz u Skupštinu. Već sam videla da neki poslanici puše ispred zgrade. Tako da, znači, postoji mogućnost da se možda veremo po onim skelama i da tako visimo, pušimo na otvorenom prostoru. Ja zaista ne znam šta drugo. Naravno da pušenje nije zdravo, ja ne mogu da zagovaram to i da propagiram pušenje, međutim, mislim da je to potpuno bez veze. Da u čitavoj skupštini ne postoji ni jedna jedina prostorija u kojoj pušači mogu da popiju kafu i da zapale cigaretu, to nije u redu. Govorkalo se i o pisanju peticije kojom bi se tražio prostor za pušenje, ali nadležni ne odstupaju od stava. Zakon je jasan, pušenje se apsolutno zabranjuje. To ni novinarima koji su pušači nije lako palo. A koliko mi teško pada, evo vidi se, nosim cigareta sa sobom. No dobro, najviše se ako poštuju ostali, normalno poštovat ćemo i mi. Do sada smo imali malo tu slobodu, vam u restoranu, jednom i drugom, ali ovo sada mislim da će teško pasti. Šta misliš, ko će duže da izdrži, novinar ili poslanik? Biće mrtva tak. Nepušači očekivano nisu tako kritični, ali za kolege pušače pokazuju različit nivo razumevanja. Pa su svi prihvatili to kao jednu normalnu stvar, s tim što mole da na neki način se možda nađe neki mali prostorčić gde bi oni to mogli da obave i taj svoj čin pušenja, da ne bi morali da izlaze van zgrade. Ne bih podržao zato što je zakon znači nedvosmislen i prosto smatram da ovo zdanje, jedan kvadratni metar ovog zdanja ne zaslužuje da bude ugrožen duvanskim dimom. Na više mesta osvanula i naredba generalnog sekretarijata koja detaljno propisuje zabranu pušenja ne samo u zgradi već i u službenim automobilima. Poslanike će u stranačkim prostorijama kontrolisati šefovi klubova, a u holovima kontrolori, njih oko 15 u obe zgrade parlamenta. Kontrolori danas nisu imali posla, pušači gunđaju, ali poštuju zakon. Skupštinski bife, koji je do sada bio jedino mesto za pušenje, danas je bio skoro pust. Za kršenje zakona propisane su kazne od 5.000 za fizička do pola miliona dinara za pravna lica.